Pačija škola. Jeste li čuli, kumo? Verujte, bez šale, otvara se škola za pačiće male. Tako je i bilo, verujte, bez šale, otvorila se škola za pačiće male. Svi pačići došli, na skamijam stoje, stari patak metno, naočare svoje. Sve ih je upisao u katalog male, pa ih je prozivo, verujte, bez šale. Pa se onda šeto, s ozbiljnošću krutom, učio ih učio i knjigom i prutom. Učio ih učio od srede do petka, ali se nisu odmakli dalje od početka. Nije bilo uspeha učiteljskom trudu, cela muka njegova ostade zaludu. Ništa više ne nauči, pa čurlija ta, nego što je i preznala, ga, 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 ga!